Takođe, imao si sporazum između Republike Srpske i Republike Srpske Krajine o uzajamnoj vojnoj pomoći, a nikada je nije bilo. Znači, kada se desili Medački džep, pa onda Bljesak, pa Oluja, nikakve pomoći Vojske Republike Srpske nije bilo. To treba zapamtiti i ne zaboraviti, dakle, ispočitavati to ljudima koji su akteri svega toga i postaviti pitanje zašto nije to urađeno. A da ne pričam za Beograd, to je, mislim, to je izdaja klasična. E, ali šta hoću kažem, Hrvati su se pripremali za to 5 godina. Oni su skupili na kraju nekih 150-200 hiljada vojnika za tu akciju. Prema 30 hiljada krajiških vojnika. Znači, oni su njih uspevali da drže na odstojanju sa 30 hiljada vojnika 5 godina. Izvini, ali Hrvatska je sigurno imala 100 hiljada vojnika i možda i 91. bez problema. Ali oni su sve tu uvežbavali 5 godina. I sad pogledaj, a mi ne možemo da uvežbavamo jer su nam vezane ruke. Drugo, mi nemamo takav plan da proteramo stanovništvo. Bar ja pričam onako kao, ajde da kažemo, ljudski. Smatram da taj plan ne bi trebalo da razmatramo. Drugo, kontroliše se sve što radimo. Hrvati su imali prijatelje koji su im pomagali da pripreme tu operaciju i nisu imali nijednog neprijatelja koji bi im na neki način prozreo namere ili ih sputavao u tome, ili ih ograničavao na ovaj ili onaj način, ne smete da kupite ovo ili ono i tako dalje. A nama je sve kontra, nama su vezane faktički ruke i noge i plus nas posmatraju sve što radimo tako vezani i nemamo prijatelje koji mogu da nas, narodski rečeno, ne mogu da nas dohvate, ne mogu da dođu do nas. Mogu u nekoj ekstremnoj situaciji, verujem da oni ne bi pitali da li mogu da dođu i ne verujem da bi neko smeo da ih spreči u tome. Ali odavde ne postoji volja da se kaže, e, ljudi, nama treba pomoć, zašto mi ne bismo poslali, na primer, ne znam, 100, 200 naših nekih najboljih oficira ili čega, da odu negde, nebitno sad gde, da se tamo pripremi tako nešto i da dođu sa tim znanjem ovde, koji će onda ovde da se širi. Ali mi nemamo dovoljno vojnika, mi nemamo posade za tenkove, mi nemamo, kako ti kažem, mi nemamo tu neku logistiku koju su oni imali. A imamo volju, možda i veću nego Hrvati što su imali, zato što za Hrvate ne verujem da je baš sveta zemlja, Krajina i ostalo, to sad pusti krajevi. S druge strane, nama je tamo sve.